Šta nam Biblija govori o nastanku sveta? Hajde da uz savremenu tehnologiju odemo u prošlost i upoznamo se sa nastankom sveta. Hajmo u ovu vremensku mašinu. Stvori Bog nebo i zemlju, a zemlja beše bez obličja i pusta. Duh Božji je kružio oko zemlje. Razdvoji Bog svetlost od tame. Svetlost nazva dan, a tamu nazva noć. Bi veče i bi jutro. Dan prvi. Postavi oblake na nebu da puštaju kišu i bi dan drugi. Trećeg dana razdvoji kopno od mora. Iz kopna niknuše trava i sve biljke i drveće rodno. I vide Bog da je dobro. Stvori Bog nebeska tela da kruže po nebu, sunce da upravlja danju, a mesec i zvezde da upravljaju noću. I bi dan četvrti. Mora i svu vodu napuni živim bićima, a nebo ispuni pticama i reče: Rađajte se i množite se i bi dan peti. Šestog dana je stvorio kopnene životinje i napunio zemlju njima. Nakon toga stvori čoveka Adama od zemlje kao najvažnije delo i postavi ga u raj. Od Adamovog rebra stvori Evu da budu jednaki i da se vole. Sve beše dobro. Postode zemlja lepo mesto za život. Poput jedne pesme proslavi se Bog kao stvoritelj sveta, stvorenog za lep život. Sveta Trojica, Otac, Sin i Duh Sveti, ustrojiše svet da funkcioniše po svojim pravilima. Zatim ode da se odmori, a ostavi čoveka kao upravitelja zemlje. Naučnici su se hiljadama godina unazad trudili da otkriju kako je nastao svet. Iako na prvi pogled deluje da pisci Biblije nisu bili naučnici, istina je da nam poručuju puno poučnih stvari. Svet je jedno lepo mesto za život i treba da ga čuvamo. Bogu treba da budemo zahvalni kao tvorcu lepog sveta. Svet čeka na ljubav čoveka.